Sandra Afrika oduševila je muškarce kada se na crvenom tepihu pojavila bez brushaltera. Odmah nam je rekla zašto je sva u belom. Panđeo, šta da ti kažem. pa nema, jednostavno spontano, onako tako. Kako sam se osjećala, tako sam se odukla. Nadam se da on se sviđa. Sandra je uvek tip-top doterana, stalno mami muške poglede, ali mladići nemaju petlju da joj priđu. Pa iskreno ne. Manje, pa ne znam šta je u pitanju, ali manje prilaze nego što manje ne prilazi nego što prilaze, tako da to je. Muškarcima ne prilazi, već čeka da je neki Dasa osvoji. Ne, nisam i ne pada mi na pamet, iskreno. Tako da mislim da su muškarci ti koji treba da prilaze, a mi smo žene te koje treba da izaberemo, tako da to je to. Za ljubavni život nema lepe reči. Nikakav. Može dalje. Molim? Gde koči? Pa ne znam gde koči. Tako je, trenutno momka nemam, pa vidjet ćemo. Dotakla se i navodnog sukoba sa Majom Marinković zbog bivšeg dečka Mikiše. Nije tačno, zato što ja s njim nemam, bukvalno nemam ništa. Jednostavno, Mikiša je dečko koji može da radi šta god hoće sa svojim životom i sa sobom. Tako da ne bi se spuštala na taj nivo, naravno. I to, nije to moj fazon, nisam ja u tom fazonu, tako da, eto, samo toliko. Priznala nam je i da teško pronalazi pesme otkad je estrada ostala bez čuvene Marine Tucaković. Evo, ja imam sa trenutno taj neki, da kažem, problem. Pripremam album i pesme su tu, ali nekako nedostaje to njeno. Ona je meni radila prvu pesmu u Afrika i nekako, eto, po njoj sam i dobila, da kažem, nadimak i ja volim da se našalim kad kažem onako Marina Tucaković me i krstila, tako je ispalo, jel da? Tako da, eto, više, nažalost, je nema i nekako nedostaje, jako se osjeća u tom muzičkom svetu.